6. jul. Ne zavidi zlim ljudima. Priče Solomonove, glava 24, prvi stih. Zavidi li ko gubavome? Ne zavidi. Zašto onda poneko zavidi zlome kad je zlo veća bolest od gube? Guba je bolest tela, a zlo je bolest duše. Gubav može biti unutra zdrav, dok je spolja bolestan, zaopak može biti spolja zdrav, ali mu je unutrašnjost bolesna, srce mu je bolesno. Veću cenu ima drvo spolja bolesno, no sa zdravom srčikom, nego li drvo spolja zdravo, no sa trulom srčikom. Tako je i guba manje zlo od zla, to jest od greha, jer pod zlom premudri je mislio na greh. Zavidi li lekar bolesniku? Ne zavidi. Ni pravednik ne zavidi grešniku. Ako ne znaš da li si pravedan, ispitaj srce svoje, da li zavidiš grešniku. Ako zavidiš, onda nisi pravednik, ako li ne zavidiš, onda se raduj, pravedniče Božji. Bolesnik bolesniku može zaviditi, bolesnik zdravom može zaviditi, ali zdrav bolesnom ne zavidi. Ni pravedan grešnom ne zavidi. Lekar poznaje smrtonosnu bolest kod svog bolesnika i znajući sažaljeva ga, a ne zavidi mu. I pravednik poznaje bolest greha, jezovitu i smrtonosnu, pa ne zavidi grešniku, no ga sažaljeva. O Gospode dobri i sažaljivi, iskoreni zavist iz srca naših i ukoreni ljubav. Tebi slava i hvala vavek. Amin.